Našla sam svet, gde novu radost budi beskrajni let. Sve divne stvari opet deseti se, i više ništa nije isto, baš kao roller coaster. Jer popir si snove ostvaruju, kao pop, kao si nađi magiju. Nađi svoj, budu s nam, bez brige budi i uvek znaj. Reži te, magične, ja ću ti biti prijatelj. Magični mehuri u opasnosti. Dobrodošli u Pixi Hotel. Doviđenja i dođite opet. Samo ponesite novac. Pravo niz hodnik, poslednja vrata desno. Doručak tačno u 8. Odmah ću doneti vaš predlog, gospodine. Guzmane! Molim vas, kada ću ja ovde biti uslužen? Dajte mi ključ od prve sobe. Idi stepenicama. Sad konačno mogu da pokažem svoj neodoljivi šarm. Ištu bištu su čini stare, koji ružnu babu lepoticu pretvore. Morat ću da pozovem Siniju. Da? Gospođice Sinija, ovde ima 6 net. 8 novih poklona za vas. Da vam ih donesem u sobu? A ne maltretiraj, potrčka. Sići ću sama po njih. Vreme je da oslobodim taj neodoljivi šarm. Da, odmah. Ja ću vam pozvati taksi. Ali molim vas, samo sam hteo da slikam. Nemojte, molim vas, samo jednu fotografiju. Ha, dobro jutro, Loket. Imam pošiljku za jednu od vaših gošći, za gospođicu. Siniju, otkad je stigla u Pixi Hotel, samo je stižu pokloni. Wow. Koliko poklona? Gde ovo da stavim? Ha? Guzman će negde da ih stavi. Hajde, Guzmane! Trebaš mi kod bazena. Pop Pixi moć! Pop Pixi akrobacije! Bravo, bravo. Gospođice Sinije, jeste li došli po svoje poklone? Ja sam zadivljena ovim magičnim mehurom, mislim, ovim momkom. Ja sam Sinija, drago mi je. Ha, ja sam M-A-R-T-I-N-O. Ti mi na usluzi. Kakav si ti akrobata, nikad nisam videla tako nešto. Treba da vidiš šta sve radim sa koktelima. Kad smo već kod toga, hoćeš da ti pokažem? Sjajna ideja. Šta da radim sa ovim, gospođice Sinija? Izvolite. Hajde, na iskap. Ej, eno ga Martino. Ko je to sa njim? Zove se Sinija i svi u Pixvillu se trude da impresioniraju tortama. Danas sam samo za nju napravila 19. Evo, Carmel, moj maxi blender rešava svaki problem sa tortama.
Pixit je stvarno dobar izum. Sinija, jesi li zasvežavajuće piće? Morfo, Plasto, šta ćete vas dvojica ovde? Nudimo našu novu drugaricu pićem. Sinija je moja nova drugarica. Molim vas, bez svađe. Ako zaista želite da me osvojite, pokažite mi najmagičniju stvar koju umete da uradite. Samo reci. Nja! I ko je najbolji, ha? Martino, znaš da mogu beskrajno da se tegli? Sredit ću ovo! Popiksi moć! Popiksi tehnike! Čišćenje. Wow, kako si ti hrabar. Naravno, svaka Pixi Vila može razne stvari sa mojim magičnim mehurom. Imam ideju. Hajde da se kasnije nađemo kod jezera. Ko dođe sa najljepšim poklonom, osvojit će me. Karmel, moramo da otkrimo što je Sinija naumila. Ova prašina se koristi za ljubavne čini. Gnomi čuvari, sigurno su tu zbog Sinije. Kako ćemo da uđemo? Karmel, amor, kako iznenađenje? Izvinite! Nepoznatima ulaz zabranjen. Justin Nimble, poznati pevač, je upravo stigao u Pixie Hotel. Svesni smo mi toga, ali zar ne prepoznajete Karmel, našu najpoznatiju poslastičarku? Gospodin Nimble veoma voli slatko i loketno mi tražila da mu odmah odnesemo tortu i ostavimo je na recepciji. Evo te torte! Jo, kako je sladak! Idem do njega da uradim intervju. Želim da znam. Ko je to devojka sa njim? Sinija, zbog nje smo ovde. Pre dva minuta su i su molimo udvarili Plasto, Morfo i Martino, svi u isto vreme. Nisu i dosta četvorica, pa je sada smislili Justina da uvrsti u kolekciju. Eto dokaza da su to ljubavne čini. Izvini, Justine, ali me glava jako boli. Jadan Justin, idemo! Ne smemo da izgubimo Siniju iz vida. Hajde! Stanite! Ovo je VIP zona samo za poznate Pixi Vile i posebne goste Pixi Hotela. Izvinite, devojke, ali takva su pravila. Pa, Sinija koristi čini da se svi zaljube u nju, a onda uzima magične mehure. Upravo smo videla kako je to uradila Justinu Nimblu. E, pa to je druga stvar. Za mnom, hajde da vidimo šta je naumila. Evo nas, ovo je Sinijina soba. Pop Pixi moć! Pop Pixi orientacije! Tačno na vreme. Sinija nije Pixi Vila, nego patuljak. Devojke, magični mehuri naših drugara su u opasnosti. Moramo da ih upozorimo. Imam ideju, devojke. Kontramagijski pupoljak razbije ljubavne čini. Ako ih bacimo na Sintiju, opet će postati patuljak.
Zdravo, Martino, vidimo se u parku. Sinija nikada neće izaći sa mnom. Nisam uspeo da nađem dovoljno lep poklon. Ne brini, brate, imam savršen poklon za tebe. Evo, Martino, divna magična torta za Sintiju. Hvala, sestrice! Vi ovo nazivate poklonima? Slažem se da su bez veze. A vidi moj multimobilni. Čekaj, Sinija, još nisi videla moj poklon. Nadajmo se da voli torte. Ovo je smešno. Želim nešto jedinstveno. Nešto vaše, kao na primjer vaše magične talente. Naše talente? Stani, Sinija, prestani da glumiš, znamo ko si. Otarasite ih se sad. Amor, i ti si došla na jezero? Kakvo iznenađenje! Vidite. Ja ću da ti pomognem. Ne, ja ću.